U Evropi se desio još jedan napad na političare. Posle premijera Slovačke Roberta Fica, ovog puta meta napada bio je nemački političar u Mannheimu. Nemačka policija pronašla je muškarca poreklom iz Prištine koji je na društvenim mrežama pozivao na nove napade. A sve to atmosferu pred evropske izbore u Nemačkoj dodatno otežava, sigurno i unosi priličnu napetost. Heinrich Koch, kandidat partije Alternativa za Nemačku, napadnut je nožem u Mannheimu. Nemački mediji navode da su u napadu učestvovale 3 osobe. Koch je zadobio samo površinske posekotine, nakon čega je prevezen u bolnicu, gde su mu zašivene rane. Kochova partija tvrdi da su napadači povezani sa levičarskim ekstremistima. Ovaj napad dogodio se u istom gradu, gde je pre svega nekoliko dana muškarac rođen u Afganistanu ranio više ljudi i ubio policajca na skupu anti-islamskog pokreta Paks Evropa. Nemačka policija saopštila je da je identifikovala drugog muškarca koji je slavio taj zločin na društvenim mrežama i pozivao na nove napade. U pitanju je izvesni Muhamed R. rođen u Prištini. Nema sumnje da će ovi događaj imati izvesnog uticaja na opredeljenje birača pred izbore za Evropski parlament koji se u Nemačkoj održavaju 9. juna. Nemački mediji navode da će naročit problem predstavljati i to što se očekuje izuzetno niska izlaznost građana migranskog porekla, koji su u toj zemlji brojni. Osim evropskih i američki izbori privlače izuzetnu pažnju. Dok se kandidat za predsjednika Donald Trump bori sa sudskim procesom koji se vodi protiv njega, protivkandidat i aktuelni predsjednik Sjedinjenih država Joseph Biden dolazi u Francusku na komemoraciju povodom Dana D, a potvrđeno je i da će se sastati sa predsjednikom Ukrajine Volodimirom Zelenskim. Iz Francuske stižu i upozorenja o sukobu na istoku starog kontinenta. Francuski političar Pierre Lelouch rekao je da bi mogući udari oružja NATO-a na rusku teritoriju, kao i uvođenje trupa alijanse u Ukrajinu, mogli da dovedu sukob van kontrole. Kakva je situacija sa američkim raketama koje je ukrajinska vojska poslala na rusku teritoriju, svedoči i objava novinarke Ruske državne televizije Olge Skabejeve, koja je prikazala mapu Rusije sa prikazanim oblastima koje bi potencijalno mogle da se nađu na udaru zapadnog oružja iz Ukrajine. U toj zoni se nalaze Belgorodska, Kurska, Brajanska i Smolenska oblast. Skabejeva je potom prikazala i mete koje se nalaze dublje unutar Rusije i rekla da je sve u Rusiji što je do 1000 km od ukrajinske granice u opasnosti da bude meta vazdušnog udara. Da, a ovome dodajemo i jučerašnje prilično oštro upozorenje premijera Poljske Donalda Tuska građanima te države uoči izbora za Evropski parlament. Kako je rekao, glasajte ili se suočite sa ratom. Dok sa jedne strane u Slovačkoj i u Mađarskoj političari govore o potrebi kompromisa sa Moskvom, Poljska je sa druge strane i dalje uverena da postoji rizik od Rusije ukoliko bi Ukrajina izgubila rat. A koji scenariju je izvesniji i koji su ciljevi Moskve, a koji Vašingtona kada je reč o Ukrajini, imajući u vidu i najnovije informacije koje stižu sa terena, ali imajući u vidu i priličnu propagandu. To je samo deo naše priče u narednim minutima sa našim gostima, programskim direktorom Centra za stratešku analizu, Darkom Obradovićem. Dobro jutro i hvala na izdvojenom vremenu za Kurir i novinarom i politikologom Nikolom Jovićem. Dobro jutro i vama i hvala što ste došli. Sada, hajde mi, gospodine Obradoviću, da krenemo od ove najnovije, pa ne mogu reći Tuskove izjave, jer zaista je zvučalo kao prilično jaka poruka, ali upozorenje, neka vrsta upozorenja građanima. Dakle, glasajte ili ćete se suočiti sa ratom. Ako ne želite da glasate, imat ćete rat. Drugim rečima. Da li kroz tu njegovu poruku i te reči negde provejava i stav, ali ujedno možda i strah Brisela od rata sa Rusijom, o čemu se sve češće priča, i koliko zaista i realno raste rizik od napada ili pokretanja napada od strane Rusije? Pa vidite, Rusija je samoproglašeni neprijatelj Evrope. Dakle, u Evropi i NATO niko Rusiju nije smatrao za neprijatelja dok ona sama sebe nije proglasila ponovo za glavnog neprijatelja i onda sve kulminiralo agresijom na Ukrajinu. I sada imamo apsurdnu situaciju da se Rusija žali što se Ukrajina brani. I ovo je jedini rat na svetu gde je napadnuta država ne smije se brani, po rečima Putina i ovih propagandista Skabejeve. Skabajeve i ostalih odande. S druge strane, Donald Tusk je vrlo jasan. Dakle, ambicije Rusije nestaju u Ukrajini i on zapravo kada kaže glasajte, ja sam gledao i čitao njegov taj poziv, suština je u kontekstu. Dakle, glasajte za odgovorne ljude koji mogu u složenim okolnostima da sprovedu politike, a koje su to politike? Dakle, spoljna bezbednosna politika, velika zelena utakmica i migrantska politika. To su, dakle, tri tačke oko koje se vrte ovi evropski izbori. Ovi desni populisti, oni ističu više, dakle, migrantsku politiku, međutim, ne kažu šta će da uradi i kako će to da reše, već samo, dakle, izbacuju floskule i ni ovog puta oni neće uzeti više od 1/5, dakle, glasova. S druge strane, imate ovu Evropsku narodnu partiju, imate socijaliste, demokrate i imate ovu Obnovimo Evropu, dakle, koji će najverovatnije činiti tu okosnicu nove većine Evropskog parlamenta, i imate borbu za veliku zelenu utakmicu koja je veoma važna jer Rusija investira mnogo novca u demagogiju i propagandu protiv, dakle, zelene tranzicije gdje se to predstavlja kao neko besciljno trošenje novca. A zašto to govorim? Pa zato što je cilj da se spreči zelena tranzicija kako bismo zavisili od ruske nafte i gasa. U svemu tome, kada dodate Tuska koji je iskusan političar, vodio je, dakle, evropske institucije, vi ćete onda vidjeti da u ovom trenutku Evropa nema odgovor na nekoliko pitanja. Prvi je bezbednosna autonomija koja ne postoji bez Amerike i drugi je autonomija u strateškom sektoru snabdevanja. Dakle, zavise od Kine, od kineskih baterija, električnih automobila. Ono što je važno, ovaj Evropski parlament će biti vrlo moguće sa istom većinom i nakon izbora, što znači da će se nova strateška partnerstva u oblasti, dakle, strateških sirovina, donet je zakon sada u martu, proširiti. Čile sada je glavni snabdevač Evrope litijumom 70%. Srbija je na pragu da zaključi strateško partnerstvo. Zašto je nama važno? Važan nam je evropski standard, najbolji standard života i sredine, važno nam je da otvorimo dijalog, ali važno nam je da se strateški usaglasimo sa Evropom, jer mi stalno gledamo gde se ne usaglašamo. Imamo nešto, to je ovaj rudnik u Jadru, koji može biti obostrano usaglašavanje Srbije i Evrope, jačiti našu ekonomsku poziciju, geopolitičku poziciju i međunarodni uticaj na novi Evropski parlament, kome će to biti ključni zadatak. Ali pri tome, izvinjam se, imamo u vidu i nekoliko puta ponovljenu poruku nakon Generalne skupštine Ujedinjenih nacija predsjednika Vučića koji je rekao jasno, vidjet ćemo ko su nam partneri, ako prijatelji. To stoji, ali bolje nekad imati pouzdanog prijatelja nego pouzdanog partnera nego nesposobnog prijatelja, i s tim u vezi upravo zato i ističemo ovu veliku zelenu utakmicu, jer mi često između Rusije, Ukrajine, ovih nacista iz AfD i tako dalje, ne sagledavamo druge procese unutar Evrope. Ja sam pratio medije zadnjih 20 dana. Malo je fokusa na ono što je suštinski važno. Mi se uzdamo u pobedu desnice. Dakle, to se dogoditi neće. Možda će malo porasti zbog Đorđe Meloni, braće Italije, njene partije i tako dalje, ali oni faktički se neće pitati apsolutno ni za šta. S tim u vezi, zato sam i odabrao ovaj ugao da bi mi mogli da znamo šta mi možemo da očekujemo. Mi treba koristimo šanse koje imamo, jer ovako kako su karte podeljene, biti neutralan je isto što i biti u čistilištu gde možete vrlo lako ostati usamljeni jer voz ide, a taj voz je, dakle, krenuo iz jedne stanice, pravi se nova Atlantska povelja kao kada su osnovane Ujedinjene nacije. Dobro. Samo završite rečenicu pa da i gospodina Jovića uključimo u razgovor. Dakle, kao što je za vrijeme Drugog svjetskog rata napravljena Atlantska povelja koja je kasnije uredila poredak sveta nakon Drugog svjetskog rata, tako sada imate ovaj summit za mir oko Ukrajine i koji će formirati novi poredak nakon rata u Ukrajini. A kako da se formira novi poredak, gospodine Joviću, bez učešća Rusije? Pa nikako. Je li moguće to? Moguće je u teoriji, znate, kao što su mogli 2017-18. godine da prave svako malo samite o borbi protiv islamske države, a da ne zovu Rusiju koja je tada bila najaktivnija u borbi protiv islamske države. Znate li da prave komemoraciju u Auschwitzu, da ne zovu Rusiju koja je naslednica Sovjetskog saveza koja je oslobodila Auschwitz, tako dalje. Mislim, tako da u praksi se sve... Tako da u tom smislu sve se može. saveznika, vidimo isto nema Rusije. Vratit ćemo se na to, ali nameće se prosto pitanje s kojim ciljem su sve ove države Evropske unije, uključujući i Poljsku, dale zapravo zeleno svetlo Ukrajini da koristi to oružje koje su isporučile za napad na ciljev u Ruskoj federaciji. To je i dalje tema broj 1. Ako je Putin bio vrlo jasan kada je rekao da Rusija razmatra da rasporedi takvo naoružanje koje bi moglo da gađa upravo zemlje koje su dozvolili Ukrajini da napadne Rusiju. Da, pa nad kako oni negdje od starta se, pošteno govoreći, kriju i za Ukrajini i za njene vojske i žele da što je moguće više naude Rusiji, ali da oni ne trpe nikakve posljedice. I zaista u tom smislu reči mi znamo da prema toj nekoj praksi i kodeksu ratovanja, ako iz jedne države, a da ne govorim da ih ima i više od jedne, dolazi oružje za jednu od strana u ratu, da je svaka država koja šalje oružje legitimna meta u tom smislu reči, makar iz pozicije onoga protiv koga je upereno to oružje. I mi vidimo da zaista s te strane ruskog odgovora nije bilo, što ne znači da to nije moguće, već da to njima trenutno nije, kako bih rekao, na dnevnom redu, što ne znači opet da neće biti, znate. I mi vidimo da se ta praksa, kako bih rekao, bukvalno bezobraznog skrivanja iza Ukrajine nastavlja, gde oni Ukrajinu guraju sve dublje i dublje u rat za sopstvene ciljeve, opet ne želeći previše da oni budu zakinuti. I eto, mimo tih njihovih vojnih izdataka koje su slali Ukrajini, mimo te pomoći, oni zaista su manje više prošli neokrznuto i čuvena je izjava Lloyda Ostena i drugih brojnih iz SAD-a koji kažu da je ova investicija u Ukrajinu faktički jedna perfektna investicija, jer oni sa 1% vojnog budžeta ratuju efektivno protiv Rusije, što je zaista u tom smislu reči za poželeti, jer svog glavnog ili makar drugog glavnog geopolitičkog rivala možete da se borite protiv njega tuđim rukama, sopstvenim oružjem, uz malu pomoć, i on, što se kaže žargonski, obavlja prljavi posao za vas. E sad, dokle će ta praksa biti moguća? Verujem da dok budu postojali ukrajinski vojni efektivi. Oni se, nažalost, po Ukrajinu i zapadne saveznike bliže kraju, i postavlja se pitanje šta će biti kada ne bude dovoljno samo oružje, instruktore, novac da šaljete, već kada ne bude onoga što se zove manpower, dakle kada ne budete imali ljudstva na terenu da tim oružjem zapravo i upravlja. Bilo je tu naravno nekih indirektnih pokušaja preko nekih instruktora, preko dobrovoljaca, preko ljudi koji su preko noći skidali zvanične uniforme neke vojske, neke države i odlazili kao dobrovoljci, pod znacima navoda, u Ukrajinu, ali to je sve bilo onako nekako, kao bi rekao, hladnoratovski, u rukavicama, indirektno, proksi i tako dalje, uvijeno, da, u neku prihvatljivu formu. Međutim, ovo je sad zaista dosta drugačije u tom smislu reči i, kako bi rekao, ti svi hladnoratovski sukobi gde svakako postojalo da su Sovjeti ubijali Amerikanci, Amerikanci Sovjete, da su Amerikanci ubijali Kineze u Koreji, u Vijetnamu i obrnuto. Dakle, to je sve bilo negde na teritoriji neke treće zemlje. Dakle, nikada nije teritorija jedne od dve supersile bila ugrožena u tom smislu. Dakle, u tom smislu je ovo presedan i, rekao bih, na neki način čak i možda opasnije od hladnoratovske situacije, da je ipak postojala neka izbalansirana situacija, da su s obe strane negde prećutno saglasili da neće koristiti teritoriju druge supersile kao poligon i kao bojno polje. Jasno, da. A pritom od početka rata je prilično, bar statistike pokazuju, i porastao izvoz oružja iz Sjedinjenih Američkih Država. E sada, gospodine Obradoviću, Putin je juče izjavio i da ruska nuklearna doktrina dozvoljava upotrebu takvog oružja kao odgovor na mnoge pretnje i da to ne bi trebalo uzimati, kako je rekao, olako i površno. Naravno, zna se kome je ta poruka upućena. Pa da li bi Rusija, to je večito pitanje koje se nameće, ali čini se da je i retorika negde sve jača u tom kontekstu, zaista bila spremna i da izvrši taj taktički nuklearni udar u Ukrajini? Vidite, ili se sve svodi samo na retoriku i jasne poruke? Ovako, kako analiziramo šta javno čujemo, meni ovo deluje kao jedna od tačaka ruske informativne taktike koja se zove 4D. I ta zadnja četvrta tačka, to četvrto D je zastrašiti, šokirati. I zapravo vidite, umjesto da se Putin zapita zašto svi njegovi borbeni sistemi nisu u stanju da obore neku par raketa koje lete na rusku teritoriju, on poseže za nuklearnim udarom. A vaš portal je objavio intervju britanskog načelnika generalštaba Radikina, koji je, mislim da ste jedini u Srbiji koji su to objavili, koji je rekao jednu živu istinu. Rekao je, Rusija i Kina ne bi mogli da se odbrane od napada kakav je bio napad Irana na Izrael sa količinom raketa i dronova. Vi vidite sada da nekoliko raketa iz Himarsa dovodi Putina u situaciju da on preti nuklearnim oružjem. Ja uvek kažem, 75 godina se slobodan deo Evrope sprema za ruski nuklearni napad. 75 godina postoje ljudi, milijarde koje su uložene da se to spreči. Predsjednik Biden je rekao vrlo jasno da to ne radi. Zašto? Dakle, ili će, ako to uradi, suočit će se sa nuklearnim eksplozijama na ruskoj teritoriji, jer će Amerikanci konvencionalno udariti na ruska nuklearna postrojenja. Ako Rusija ne može par raketica i nekoliko dronova koje Ukrajinci šalju da obore, ja verujem da oni nemaju nikakve šanse sa američkom akcijom. I to bi bio kraj Rusije i s tim u vezi ne kao nacije, nego kao države, pošto je Rusija samo jedna od država Ruske federacije, ima ih još 23. Samim tim, u ovom slučaju sada, ono što je nama ključno, da se mi ne zanosimo. Američka pomoć neće nikada stati. Oružje kojim se dejstvuje, ukrajinsko oružje koje je donirano od strane drugih, dakle nije to američko oružje više. I ono što je važno, strateška odluka, postoji konsenzus da se Ukrajina brani koliko god treba. Donald Trump 14. aprila ove godine rekao, odbrana Ukrajine je naš interes. Dakle, i on je promenio retoriku. Svi ovi koji su protiv toga, Fico, Orban i razni, oni također ćute i u tišini pomažu Ukrajinu, zato što su populisti, ali ne rade ništa da se to spreči. Samim tim, ja mislim da će uskoro ove oblasti koje ste naveli postati zabranjena zona kao što je to bila Hersonska oblast za Ruse tokom juna 2022. Zanimljivo. Međutim, Putin je bio vrlo jasan kada je rekao da ukoliko nemačke rakete napadnu Rusiju, da bi to uništilo odnose između Rusije i Nemačke, kao i da isporuka tog zapadnog naoružanja Ukrajini predstavlja direktno mešanje u konflikt. To je mnogo puta do sada ponovio. A juče se, kako prenosi Fokus, oglasio i nemački ministar odbrane Boris Pistorius, koji je izjavio da Nemačka treba da se pripremi za rat protiv Rusije do 2029. i da zato Berlin mora da obrati pažnju na obuku vojnika. Mi u ovom trenutku upravo iz Nemačke uključujemo politikologa Andreja Lovića, kome želimo dobro jutro i hvala na uključenju u jutarnji program Kurir Televizije. Dobro jutro vama, svima u studiju, svim gledalcima. E sada, gospodine Loviću, prema pisanju medija, Pistorius je juče najavio i vraćanje obaveznog vojnog roka u Nemačkoj. Kako su sve ove njegove izjave naišle? Na kakve reakcije javnosti? Nemačka javnost je odavno već pripremljena za ovaj scenario. Juče je u Bundestagu ministar odbrane Savezne Republike Nemačke Boris Pistorius govorio o tome da Nemačka treba da se odluči da li želi da bude jedna od saveznika Sjedinjenih Američkih Država u borbi protiv Ruske federacije ili ne. Dakle, ovo je otvoreno priznanje da se Nemačka sprema za rat protiv Rusije. Iako gospodin Obradović govori o tome da je Rusija ovakva ili onakva, da će se desiti raspad Ruske federacije ili da Vladimir Putin neće upotrebiti taktičko nuklearno oružje, naravno da to nije činjenica. Činjenica je da je Ruska federacija trenutno najjača vojna sila u Evropi i da Ruska federacija kroz svoju specijalnu vojnu operaciju u Ukrajini upravo vrši i jednu vrstu obuke svojih jedinica od Dalekog istoka do Evrope. Dakle, Ruska federacija predstavlja jednu nepremostivu prepreku za NATO i naravno i za Nemačku. Stoga je i ne čudi da je Boris Pistorius rekao da Nemačka mora da se priprema za rat do 2029. godine. U Bundestagu su se čuli disonantni tonovi pre svega iz Saveza Sare Vagenknecht i iz Alternative za Nemačku, dakle AFD-a, zato što ljudi smatraju da je to jednostavno pogrešan put i da Nemačka treba da se usredsredi na privredne probleme, socijalno-ekonomske probleme i migrantsku krizu. Malo pre je rečeno da je, mislim da je također gospodin Obradović rekao da je zelena agenda, da je to jedan od ključnih elemenata ove predizborne kampanje za evropske parlamentarne izbore. To jednostavno nije tačno. Pre svega se nalazi Nemačka u jednoj jako složenoj situaciji, privrednoj situaciji i to je jedna od ključnih tema i naravno sukob sa Ruskom federacijom je jedna od glavnih tema ovdje u Nemačkoj, a koliko vidim i širom Evrope. Danas su počeli ti izbori u Holandiji, trajeće do nedelje. U nedelju će se odazvati nemački birači, ali smatram da se neće mnogo izdešavati po pitanju tih nekih frakcija u Europskom parlamentu, da će snage ostati otprilike na istom nivou. Jasno. Malo čas kada ste pomenuli neslaganje, to neslaganje u Bundestagu čini se da je još pre izjava Pistoriusa izazvala i pobudila i odluka samog Olafa Scholza kada je doneta odluka da nemačko oružje može da se koristi za legitimno za gađanje meta na teritoriji Ruske federacije van zone sukoba. Ali ono što sam ja vas htjela da pitam, koliko je neslaganja upravo po tom i ekonomskom pitanju, drugim rečima, koliko je do sada rat u Ukrajini koštao Nemačku, ako imamo u vidu podatke, vi ćete me ispraviti ako su do ovde stigli pogrešni, da je Nemačku do sada samo ta vojna podrška Ukrajini koštala preko 28 milijardi evra? Pa vojna podrška je jedna stvar, jedan faktor. Druga podrška je logistička podrška i podrška ne samo Nemačke, već i celog Zapada u financijskom smislu. Dakle, Ukrajina svoj budžet financira, dakle, isplatu plata, penzija i drugih sredstava financira upravo iz tih nekih pozajmica koje ćemo tek vidjeti kako će se u narednih par godina odvijati u Ukrajini. Dakle, nije samo ta vojna podrška. Međutim, nemačko društvo je izuzetno podeljeno po ovom pitanju. Čak 60% po najnovijim anketama nemačkih građana smatra da je ovo pogrešan korak i da je potrebno da se pokrenu pregovori sa Ruskom federacijom i da Nemačka suviše zavisi od Sjedinjenih Američkih Država i od vašingtonske politike. I upravo to govori u prilog činjenica da je Olaf Scholz dao zeleno svetlo i odobrenje ukrajinskoj vojsci da može da koristi dalekometno nemačko oružje koje je isporučeno Ukrajini na napade na dubinu Ruske federacije. Upravo 24 sata nakon Bidenove izjave i zelenog svetla po tom pitanju. Dakle, Nemačka slepo sledi američku politiku po ovom pitanju i stoga je nezadovoljstvo građana u Nemačkoj sve veće. E sad, vi ste lepo rekli da je to da je Nemačka u dodatnim ekonomskim problemima. Međutim, moramo da konstatujemo da to nije samo pitanje rata u Ukrajini. Već i pre COVID-19 pandemije Nemačka ušla u jednu privrednu krizu zbog outsourcinga, masovnog outsourcinga nemačkih kompanija koje svoje privredne i proizvodne kapacitete sele u inostranstvo. Ne samo za Istočnu Evropu, već i za Aziju i za Sjedinjene Američke Države. Dakle, tu imamo jednu savršenu oluju, kako bi se to lepo reklo, da je više faktora i strukturalnih problema pogodilo nemačku privredu. Ne bih samo rekao da je to zbog ove ukrajinske krize i pomoći Ukrajini, zato što je Moskva zavrnula slavinu Nemačkoj, već zbog nekih drugih stvari. Ovo je samo još dodatno pogoršalo situaciju koja je već bila loša. Jasno. Mnogo vam hvala, gospodine Loviću, na ovom uključenju i svim ovim informacijama. Hvala mnogo. Gospodine Joviću, hajde da čujemo, evo sad u nekoliko navrata, pa čak je to naš sagovornik i podvukao u jednom trenutku, da li je to toliko očigledno da, jer mi znamo kada je bilo donošenje, odnosno kada se polemisalo oko donošenja odluke da li će i Nemačka dati zeleno svetlo da se njeno oružje koristi za ciljeve i mete u Rusiji, i kada je Olaf Scholz oklevao i na kraju je popustio. Da li je to pokazatelj zaista da je pod pritiskom Vašingtona i da li ovdje još jednom dolazimo do zaključka da Nemačka jeste u prilično potčinjenom položaju ili, kako je nazivaju, slugom Amerike? Nemačka nema svoj suverenitet od 45. godine, to je de facto činjenica. Posle rata je odmah podeljena na 4 okupacione zone, postale su 2 Nemačke, posle su ujedinile, Sovjeti su otišli, posle se pitam zašto nisu otišli i vojnici s druge strane Berlinskog zida, pa i do dan danas, ne samo da nisu otišli, nego su povećali vojno prisustvo. Dakle, u tom smislu reći, Olaf Scholz se nije preterano pitao oko toga, niti se preterano bunio. Dakle, malo je tu, znate, puno toga tu paradoksalno, jer vi vidite da se na neki način istorija ponavlja, gde se opet na neki način Nemačka militarizuje uz pomoć Zapada, ali isključivo da bi se njene vojne snage i efektivi okrenuli ka istoku. I to onako malo zloslutno podsjeća na period uoči Drugog svjetskog rata, kada je ista ta zapadna Evropa, ili kako bi danas rekli politički zapad, igrala neku vrstu dvostruke igre. Dakle, nominalno se boreći protiv Hitlera i njegovog ekspanzionizma, ali suptilno na neke druge načine pomažući novo naoružavanje Nemačke i Wehrmachta i naročito usmeravanje na istok protiv tadašnjeg Sovjetskog saveza. Dakle, u tom smislu reći mi vidimo jednu zaista paradoksalnu situaciju, jer ne treba biti preterano ozbiljan pa misliti da će neko iz Nemačke, iz Engleske, iz Danske, iz Holandije da ide u neku Odesu, u neki Kijev, u neki Harkov, u neki Krivi Rog da se bori protiv Rusa. Dakle, to se jednostavno neće desiti. I kažem, maksimum do kog se može ići je ovo sakrivanje iza još kakvih takvih postojećih ukrajinskih vojnih efektiva, a ako i to propadne, onda su tu poljski vojni efektivi, dakle, oni će naći ono što oni kažu disposal, ono što je njima potrošna roba i neće rizikovati da svoje građane mobilišu i šalju na front protiv Rusije, jer mislim, hajde zaista onako ozbiljno stanemo svi pa da razmislimo da li je realno, da li je moguće, da li vi možete zamisliti taj scenarij u kom NATO mobiliše stotine hiljada ljudi iz zapadne Evrope, iz ovih, kao što sam rekao, nerazvijenih evropskih država i šalje ih tamo da ginu u nekim močvarama i gudurama Ukrajine. To je zaista malo zamisliv scenarij. Ali juče smo čuli Sergeja Lavrova, gospodina Obradoviću, nemamo još mnogo vremena, volila bi zaista da negde zaokružimo ovde, uključujući i ovo područje. Dakle, čuli smo juče i Lavrova koji je, između ostalog, rekao, iako to još uvek svi negiraju i Francuska, i očekuje se da će upravo danas na obeležavanju ove godišnjice iskrcavanja saveznika u Normandiji da bi Macron mogao da negde razjasni taj svoj plan. To se i očekuje od njega, slanja francuskih instruktora u Ukrajinu, ali juče je Lavrov rekao da oni imaju informacije da se oni već nalaze u Ukrajini i, kako je to negde i pomalo ironično rekao, i da oni su meta legitimna, mislići naravno ruska legitimna meta. E sada, ako se osvrnemo i na izjavu Joea Bidena, koji je, podsjetit ćemo, stigao u Francusku, ako dopuste da Ukrajina padne, kako je on rekao, Poljska će otići od Amerike, kao i sve nacije blizu Rusije, počev od Balkana, da će sve one napraviti svoj novi aranžman. I to je čak i podvukao. Šta zapravo sada Biden poručuje? Da li se ovo ujedno može protumačiti i kao poziv na otvaranje novog fronta, možda i na ovim prostorima sa Rusijom? Ovako, dakle, Joseph Biden je kazao da pobjeda Ukrajine utiče na smanjenje ruskog uticaja ovdje. Jasno je da gdje god postoji ruski uticaj imate, dakle, ugrožen mir, stabilnost i imate siromaštvo. Pred očima 2000 ruskih mirovnjaka protjerano je 100.000 Jermena iz Nagorno-Karabaha. To je bila ruska obaveza da čuvaju taj narod, nisu to uradili. Dakle, vi nemate ni jednog ruskog saveznika koji nije u vazalnom položaju sa Rusijom. Apropo ove priče o Nemačkoj, kao i gospodin Lović, prosto mi nije jasno odakle se javio uopšte, ali s tim u vezi jasno je da će ruski uticaj, ako se ovako nastavi, opadati u ovom delu sveta. Jasno je da Rusija ne može više da ponudi Srbiji ni bezbednost, ni ekonomiju, ni ovu međunarodnu političku zaštitu. Videli smo da je Srbija imala više glasova od Rusije u UN-u. Sa četvrte strane, Joseph Biden vrlo jasno šalje poruku da Amerika je država sa najviše saveznika na svetu. A zašto je to tako? Ne zato što je Amerika naterala Poljake da im budu saveznici, nego zato što je bitno kako se nosite prema vašim saveznicima i da li ste u stanju da ispunite svoje obaveze. A otkad je Amerika rekla da pomagat ćemo Ukrajinu, najveći je donator pomoći Ukrajine, to je bio signal svima drugima gdje stoji, dakle, pravda u ovom trenutku. A zašto Rusa nema na Normandiji? Pa zato što rade isto ono zbog čega su saveznici morali da se iskrcaju na Normandiju. Dakle, razlika između retorike iz Kremlja, načina postupanja sa decom, sa zarobljenicima u Ukrajini, sve to što se radi, to je već viđeno u Evropi. I niko nema dilemu o tome. Dakle, ne postoji dilema da Rusija ima pravedne razloge. Ona ih jednostavno nema. Što se tiče finansijskog momenta, dakle, svi pričaju kao jao, troše se pare na pomoć u Ukrajini. A što niko ne priča koliko Putin troši novaca i ljudskih života za svoj besmisleni rat. Od 3 dana u Kijevu, 800 dana Rusi ginu, niko ne zna zašta ginu. Zbog čega je to nastalo. Tako da, mislim da nastaje novo doba, dakle, jedna nova evropska bezbednosna arhitektura u kojoj Srbija treba da nađe svoje mesto. Mi, dakle, vremena da gubimo nemamo. Mi smo lider u stranim direktnim investicijama i nastavit ću, dakle, da govorim ono što je rekao jedan od najviših državnika ove zemlje na Fakultetu političkih nauka 2016. godine, da smo članica NATO-a živjeli bi 10 puta bolje. I to nema veze, dakle, ni sa Rusijom, ni sa bilo kim, ima veze samo sa našim interesom, jer mislim da mi možemo da pobedimo kao Srbija 21. vek, i isto i sa zelenom utakmicom, dakle nisam rekao tranzicija, nego velika zelena utakmica. Dakle, velika zelena utakmica je strateška šansa za Srbiju da se bolje pozicioniramo. Ono što je nafta za Bliski istok, to je litijum, dakle, za 21. vek.